onda shvatimo čemu je pravo normalno moja cenija psa, mislim šta. Šta, očekivamo da bude najbolji vetim? Na vetim. Ne znam, ali sad kad imate mesto za kasnije, šta će biti, ne znam. Na kraju, ko se dove ovde? Pokušavam da shvatimo čemu je, ko je problem, tek smo na prirode problem. Lele, skandal. A ja ovo se snijam naše prijateljice Daši Česku i sve ćemo da biti. Pomisli kako smo mi divljati. A zna, ona je to izbjegla. Onda prošlo je ona ovdje svi 30. Znači.